Loša igra brzo jede i Joker spaju dobro. Ko je jede brzo? Če da ga probamo dobiti, brate? Če da probamo dobijemo bonus ovako opet? Veruj mi. Ja imam vere, brate. Gle sad, bravo bre, znao sam! Mora, brate, tako da se igra kocka. Ne može samo da se kupuje bonusi, mora da se dobije bonus. Ne mogu ja da budem sa sponzorušom, razumeš? Mora, brate, da osvojim. Loo! Kako poređenje. Aj sad, daj mozak. Jedi mozak, Mato, bravo! Jedi mozak! Bravo, jedi mozak! Like te, broći, koji ti je futbaler omiljen i osim Ronaldo? Pre mi jedno vreme bio Rodriguez, brate, doslovno. Sam volio Rodriguez kad je prešao u Real. Voli Gareth Bale, isto. Pa ima baš ono, da ja igrač. Aj sad, jedi.